nézel, és tanulsz, mindörökre a tiéd marad. Mindenkinek, még az Istennek is keresztbe tehetek. Nekem hiába mondja a sors, hogy mennyi van rám kiszabva. Ha én úgy akarom, akkor nem élek tovább. Ha én úgy akarom, akkor élsz tovább. Poštovani gledalci, srdačan pozdrav i ništa manje srdačna dobrodošlica u još jednu hroniku Smederevskog tvrđava teatra. Ovoga puta na repertoaru gostovanje Novosadskog pozorišta očekuje nas predstava Čovekova tragedija, a ona je najavljivana kao, recimo, šetnja Adama i Eve, a ta putanja vodi od postanka Čovekovog pa sve do nešto novije istorije. Na tom putu neizbježni pratilac čoveka, niko drugi, bio je do Lucifer. Egymagam vagyok a világon. Ha úgy akarom, vége a komédiának! Vége! Vége, vége! Vége! Te kis butuska! Minden egyes perc, a vég és a kezdet is! Ezért láttál annyi évezredet! Ha újraélhetném az életemet a világ teremtésétől kezdve, bebizonyítanám neked, hogy igazam van! Elhagytam a csillagokat is! Nem gátol semmi! Nincs már tovább! Nincs célom! Szerelem és küzdés nélkül semmit sem ér az élet! Ha csak eddig tartott a hősiességed, menj vissza a porba játszani! Az emberi faj tönkrement! És én ezt tudom! A kezdetektől tudom! Kiráz a hideg, ha erre gondolok. Akkor meséld el a kezdetektől. Nem az idő halad. Mi változunk. Egy század, egy nap, szinte egyre megy. Ne félj, betöld a te is célodat. Nehogy azt hitt, hogy az ember egyénisége ebbe a sártesbe van beleszorítva. A te portested is szétmállik, így igaz. De száz másik alakban újjászületik majd, és nem kell újra kezdened semmit, mert ha mit kezdtél, fiadban fogsz bűnhődni. Köszvényedet ő benne bújtatod, és amit tapasztalsz, érzel és tanulsz, mindörökre a tiéd marad. Uzaludna je svaka borba i nada da će poredak, čiji smo tek delić, a koji je uspostavljen od postanja ljudskog, ikada više biti sličan traju nego podzemlju. A nađe! Kaos! Kaos!
Svaka je bitka protiv zla neminovna, jer ono je ukorenjeno u našoj svesti i svaki je pojedinac više pod uticajem tamnih sila nego tvorca i obećanog carstva nebeskog. Život je besmislen, a čovečanstvo osuđeno na propast. Tako počinje priča kroz koju su nas proveli glavni akteri, razočarani Adam, Eva i Lucifer, koji odlučuje da ga odvede na putovanje po najvažnijim periodima istorije, ne bi li dokazao svoju nadmoć. Predstava koju gledamo nastala je prema tekstu Imre Madača, koji u originalu ima 4000 stihova. I kada je reč o mađarskoj književnosti, ubraja se u ono što nazivamo klasikom. Dakle, jedno je od najvažnijih dela za ovaj narod. Interesantno je da je predstava relativno nova, igra se svega nekoliko meseci, ali su već počele i prve nagrade. Čovekova tragedija ima motive slične Goeteovom Faustu, ali i po neku bliskost Danteovoj božanstvenoj komediji koja je spojila sve padove ljudske duše i morala. Također, Madač je u nekoliko navrata otvoreno kritikovao katoličku crkvu i njene dogme. Valójában egyáltalán nincs szükséged rá, hogy használd az eszedet. Mit gondolkozz? Mit gondolkozzak? Vagyok, és nekem ez éppen elég. Érzem, hogy süt a nap, hogy élek, az Isten vigyáz rám, és úr vagyok itt a dolgok felett. Mire képes az ember rövidke életében? Olyan úr vagy, akinek minden tiltva van. És ha becsapsz, tisztázzuk hát, ki vagy te? Honnan jössz? Mit akarsz? Olyannak látszol, mint amilyenek mi vagy. Én vagyok erősek közt a leghatalmasabb. Én ott álltam az úr trónja mellett, és legszebb fényéből nekem is jutott. Ámen! Miért nem maradtál ott, ahol voltál? Ott volt a helyed, minek jöttél közénk? Hopp! Az igazság az, hogy megúszom a második helyet. Még a többi jobb. Minden olyan egyhangú, olyan unalmas volt. Megúszom a bárkú, véletlenül begyogó égi kar. Akik minden dicsértek, semmit se bíráltak. Hopp! Hopp, hopp! Én küzdeni akarok! Én diszharmóniára vágyok! Új életet akarok szülni! Új világot! Jer Bog je čoveku skriven, ali je zato to đavo i vreban na svakom koraku. Možda stremim u Bogu, ali Lucifer ipak diriguje. Narod je stoka, marva koja tegli da bi pojedinci uživali. Također, zbog zamisli jednog, stradaće milioni, a taj scenarij istorija je nekoliko puta priuštila. Kada se ljudi i izbore za slobodu, to je samo zabluda, jer oslobađanje vodi ka novom ropstvu. To, Božje delo, nastalo po njegovom liku, sve više liči na životinju, koja ne kontroliše nagone, nema saosećanja prema drugim pripadnicima iste vrste, već gazi sve što mu se nađe na putu do ličnog zadovoljstva. Nekoliko izvanrednih epizoda u nizu koje sumiraju sve apsurde ljudskog nastojanja da dođe do idealnog društva počinju scenama iz stare grčke civilizacije, kolevke demokratije koje su klicali kao najvećoj blagodeti, a zatim su ti isti eliminisali svakog ko je bio drugačijeg mišljenja i ko se nije uklopio u njihove, neretko krajnje perfidne igre inspirisane samo egoizmom i korišću. Beskrupuloznost, nasilje, krađa, otimačina, prostitucija, robovanje strastima i materijalnim dobrima. Sve to će doći na pozornicu kako čovek bude koračao ka daljem toku istorije. Hvala!
ste, Bože više ide pokonu. Védeni tőlük? Megvéd az Isten. Megvéd az Isten! Megvédi az Isten! Igen, is megvéd az Isten! Tartok tőle, hogy ő nincs meghívva erre a bulira. Vessétek az oroszlánok elé! Mire vártok, oroszlánok? Friss hús! U nekim scenama tog trajanja od postanka do danas đavo nam i nije bio potreban, jer, reče Lucifer, među nama samima bilo je na pretek onih koji su njegov posao radili podjednako dobro. Revolucija nastaje iz čovjekove želje da promeni svet, ali jedino što se dešava nakon toga jeste da svet promeni čovjeka, poručuje Lucifer. Sloboda, jednakost, bratstvo, uzvikivana je sa barikada, a onda je u ime tih vrednosti giljotina čekala druge. I tako iz veka u vek. Religije i ideologije su propovedale ljubav i razne modele stvarnog sveta, ali su se širile mačem i krvlju. Umjesto da čovečanstvo ujedine, dale su mu još razloga za međusobno razračunavanje i ubijanje u ime tih ciljeva. U svakoj rundi ovog okršaja Adam je uvek bivao nadmudren. Luciferovi argumenti su svuda oko nas. U posljednjim pokušajima da pronađe bilo šta što bi potkrepilo njegov stav, očajnički tvrdi da ljudima nedostaje znanje, što liči na Sokratovo tumačenje da svako loše delo proističe iz neznanja. Dakle, ljudima je potreban uvid. A imali u eri kompjuterizacije moćnijeg oružja od interneta i računara? Dogodit će se suprotno. Ljudi će postati robovi koji osim te elektronske kutije ne vide ništa drugo, što ponovo ostavlja prostora manipulatoru poput Lucifera koji sve preokrene u svoju korist. Da li je za uspostavljanje reda na zemlji potrebno da svi imaju novac, kada već zbog njega varamo, lažemo, ubijamo, prodajemo sve, a kada nam ponestane drugog materijala, onda i sebe?
I na to pitanje će Adam pokušati da odgovori, ali čovjek je nezasit, uvek traži više. Ispunjenje jedne želje samo otvara prostor za rađanje druge i tako u nedogled. Aristoteles! A naiv Aristoteles! Azt állította, hogy a tanulás gyökere keserű, de gyümölcse édes! Én pedig éppen fordítva gondolom. Mislim, da je Kokan najbolji čovjek da prisustvuje zajedno sa nama u toj igri. On je umetnik sa vizijom i ima hrabrosti, ima smelosti da jedno tako veliko delo gleda na svoj način, da mu tekst bude samo razlog da bi govorio o nekim stvarima. I naravno, tu je Kata Djarmati, mislim, najbolji partner za takvog reditelja i meni je vrlo drago da smo sa Kokanom ovu predstavu uspeli uraditi. Leonardo, mešter! Hitt az emberbe! Így van, hitt! Ezért is hangoztatta, hány és hány ember él a földön, aki nem egyéb, mint kenyérpusztító, akinek nincs semmiféle célja, sem érdeme ezen a világon, és nem marad más utára, mint a Teli Latrina! Nem hiszek neked! Higgyél csak nyugodtan! Egyszer modellt álltam neki. Hosszú hajjal és titokzatos mosolyal. Hazudsz! Természetesen! A hazugságokat mesélni kell, az igazságot elhallgatni! Zato što taj komad obično ko uzme ne sme ništa konkretno da preduzme, nego onako klasično uradi i gotovo. Sad se ispostavilo da je Madačev tekst itekako savremen. Naravno, nismo u celosti gledali, videli Madačev komad, nego kako su, bilo je tu dosta scena koji su izostavljeni i dosta tih scena koji su u Madačevom duhu pisani sa strane Kate Djarmati i naravno Kokana Mladenovića. Még az ördög is Isten ördöge, én erre azt feleltem, nagyon szellemes, mire ő, ha azt képzelném, az Úristen nem érti a tréfát, nem is akarnék a mennybe jutni. Szerencsétlen, és amikor oda került, megértette, hogy nem az Úr, hanem én vagyok a tréfamester. Magyari se plaše tog teksta, plaše se veličine tog teksta i baš zbog toga treba neko drugi, možda treba malo daljine da se vidi veličina, prava veličina tog teksta. Svi koji su bili skeptični i sumnjajući da žena može odigrati đavola u punom izrazu, već nakon prvih minuta predstave shvatili su da su na pogrešnom putu. Šarmantna do samog kraja, Emina Elor kao ženski majestralno odigrani Lucifer poručila je sljedeće: život bi joj bio monoton bez ljudi ili u nekom idealnom svetu, jer za nju tada ne bi bilo posla. I zaista, čitavo vreme, suvereno je vladala scenom, odajući utisak kao da se igra i sa lakoćom ostvaruje jedan od likova koji će zasigurno biti upamćen. Sigurna, samouverena, kakav bi verovatno i sam princ Tame bio, bezbrižna jer zna da će svaka runda ovog duela na kraju ipak biti njena. Azért tudtad teremteni, mert én egyfolytában gátoltalak, legyőztelek, legyőztél, elismered. Te mit csináljak? Ez a végzetem. Elbuktál, nagy dolog! Elbukom, felállok, tovább megyek. Megsemmisíthetnélek, de nem teszed. Most aztán elég
lehetünk, úgyhogy kérem a részem, adjál teret nekem! Teret neked? Figyelmeztetlek, hogy ez így jár nekem. Mit mondom én? Legyen ott az a pipa, én azt most megátkozom, aztán kezdődik, amit akarsz. Jaj, nagyobb a lelkem, mint a híred. Gúnyolod, hálálkodom. Ezen a marokni földön fogsz elbukni. Takarodj innen! Nem tudok, nem tudok, nem tudok, nem tudok, nem tudok, nem tudok! És akkor megszólal. Takaros! Takarodj az Isten előtt! Hozsánna! Hozsánna! Hozsánna Istennek, a törvény urának! Bila sam jako uplašena, kad sam saznala da ću biti Lucifer. Kako ja da odigram jednu od najvećih muških uloga u istoriji drame, mađarske drame. Ali tokom rada sam negde to morala da stavim na stranu, pošto Kokanda nije dao ni moment pauze. Znači, ako nisam imala tekst, onda sam imala nešto u ruci, ili onda sam imala pokret ili sve zajedno, i nisam imala vremena da razmišljam o tome, jao sad, da li ću ja to uspeti ili neću, ili nego sam trebala da uzmem i da uradim. Bilo je improvizacija, ali Kokan obično daje super ideje što prihvatamo i probamo da uradimo. Eto, moja ideja je bila crveni karton za Adama, na primjer. Ali sam jako sresna što sam dobro imala prilike da dobijem ovu ulogu. Hteli smo nekako da uradimo stvaranje sveta. I sad tu su nam pomogli i koreografkinje Olivera Kovačević i Frosina, tako je. Ja ne znam cijelo ime, samo Oliveru i Frosina. I onda iz toga je zapravo Kokan smislio, u stvari ne, kolege su smislili fotelju, a psihološka soba ta koja se stvara na kraju, to je Kokanovo. Nejasna inspiracija je... Više iz mašte iz mašte ili... Iznutra teče. Ne, pa tu je Kokan puno pomogao. Znači, izgovorio je reč, igraj se, ti si kao klovn, kao... kako se kaže, hopmeštar. Znači, neko ko vodi tu igru. Vodi te ceremonije. Da, vodi te ceremonije. Znači, nisam bila opterećena sad da ja trebam tu da glumim zlu ili, ne znam, te stereotipije. Nego me uputio da probam da se igram stvarno na mašta. A bili su tu i neki znakovi čudni. Naprimer, ne znam, krst. Račun, da. Račun u pozorištu, u klubu, kod nas. Jedno jutro sam došla i konobarica je rekla da je sastavila račune koliko treba da plati i moj račun je bio 666 dinara. Znači, i krst mi se raspao u ruci par puta i bile su to malo izastrašujuće stvari, ali eto, shvatila sam to kao dobar znak. Of me.
the truth is never far behind. You kept it hidden well. If I lived to tell the secret, I knew then will I ever have the chance again? The strength to go very far. How could they hear the beating of my heart? Will it grow cold, the secret that I hide? Will I grow old? How would they hear? When would they learn? How would they know? Ja samo želim da dodam, da se nadovežem na ovu Emininu priču, da kako ja posmatram ovu predstavu, mogla bi da kažem da je to kao neka monodrama Lucifera, da tu nema Adama i Eve, ono bi moglo samo da odigra to stvaranje sveta. Ja mislim da je Kokan bio dosta zauzet sa samim stvaranjem lika Lucifera, I da je dosta zaobilazio, na primjer, moju Evu. Tako da sam ja bila ono skroz sama ostavljena, pa ti mi smisli nešto. Nemoj nešto logično da me pitaš, ali da vidimo šta će biti. E sad, ja sam stvarno imala dosta težak problem. Mislim, nije da mi on nije pomagao, ali prvenstveno mu nisam ja bila ta koga je on želeo da reši. I mislim da nije toliko važno da se reši Ivan, nego koliko je važno da se reši taj Lucifer. Tako da sam ja, kao Agota, imala dosta težak problem. Ali eto, to što ste danas uveče videli, to sam ja uspela od sebe i s pomoći, male pomoći Kokana. Itt látom szemedben a mindenséget. Nem is kereshetem máshol, én a te vágyadból lettem. Semmi nem lennék nélküled, semmi. Oh, ezt a csöpögő csupát minek is hallgatom. Be is fogom a fülem, mert még megtetszik ez a gyerekes csacsogás. U ovom komadu je baš to je bitno da se čovjek nada ili da se bori, ili već kako u životu. Uvek se nadamo da će biti bolje, mada neće, kako se ispostavilo već niz godina. Ali uvek razmišljamo o tome da evo sad će se nešto promeniti, sad će. Pa to smo sad mogli vidjeti. Ne znam kako su svi, kad je došlo do demokratije, scene demokratije, svi su aplaudirali. Mislim, pa jeste, to vidimo dan danas na našoj televiziji ili svugde u svetu, da jeste, mali ljudi ipak se nadaju da će se nešto dešavati, ali sad u pozorištu smo imali priliku da to prikažemo, jeste malo smešno, ali ipak je gorko i istinito. Kicsit túllőttél a célon! Igen, és mi nem tetszett benne? Változtatni szeretél volna valamit? Igen! Akartam! Változtatni akartam mindenet! Hoppá, éppen mindenet! Az egészen! Az egészen változtatni, ez annyira jellemző! Tudod! Toliko ovoga puta u Hronici Tvrđava teatra. Znate već, kraj se polako bliži, nažalost, verujem i organizatora i publike, ali u svakom slučaju preostaje da pogledamo i predstavu koja će se poslednja takmičiti za jednu od četiri festivalske nagrade. Reč je o gostovanju Ateljeva.